Da nismo uradili ono sa Verom, jer bi joj rekao sve ovo. Vaša supruga baš ima ukusa. I za muškarce. Stvarno si mnogo talentovana. Nije ni čudo što te Aleksandar toliko obožava. Kako to da si ti nas spojio i upoznao, nisi ti ništa? A otko znaš da nisu? Molim te. Da li bi me delila sa nekim? Pa zar te već ne delim? Samo ne znam čemu sve one žene kad si imao nju. Šta će ti to pored mene? Ako sad kreneš za mnom, bit ću tvoja zauvek. Možda bi jedno mogli da probamo nas troje.